ja sam Danilo Zekšević, student karakterno-tehničkog fakulteta i ove godine sam u stvari završio gimnaziju Uroš Predić u Pančevu. Pa moje interesovanje za matematiku pre svega je počelo još u trećem razredu osnovne škole kad sam otišao prvi put na takmičenje. Sad ja tad stvarno nisam znao nešto mnogo, samo sam otišao jer je moja sestra išla prethodnih godina, pa sam rešio ja da se oprobam. Sad to se meni svidelo, upoznao sam dosta drugara tamo i rešio da nastavim. U toku osnovne škole sam osvajao nagrade na takmičenjima iz fizike, u šestom razredu treću nagradu na republičkom takmičenju, u sedmom drugo i u osmom opet treću nagradu. Osnovnu školu sam završio kao skroz odličan, bio sam Bukovac na kraju. Odlučio sam da upišem gimnaziju da bih stekao opšte obrazovanje, jer smatram da je to veoma važno. A takmičio sam se u srednjoj školi samo iz matematike i fizike i na kraju četvrtom razredu na smotri regionalnih radova. Sad tu smotru, to je bila smotra koju organizuje Regionalni centar za talente Beograd 2. I tu se u stvari piše rad i nema nikog da samo se rad predstavlja i fora je da se što bolje predstavlja, da se svidi komisiji, da ne bude neki dosta suvoparne činjenice. Ja sam pisao o mogućim štetnim uticajima elektromagnetnog zračenja na stanovnike u blizini dalekovoda i zaključio sam da sasvim verovatno da nema nekih štetnih uticaja, bar kod nas u zemlji, da se te granice poštuju i tu sam osvojio drugu nagradu. Zapravo sam nabavio uređaj koji meri elektromagnetno zračenje i išao sam tamo kod Balanišanskog puta, kod one traf stanice Pankšovo 1 i merio ispod nje vrednosti električnog polja i magnetnog polja. Tu mi je dosta značila pomoć mentora koji mi je u stvari omogućio da radim sa tim uređajem i pojasnio mi neke stvari, dao mi smjernice. Pomogao mi ja što treba da obratim pažnju. Pa tamo što se održavala uglavnom u Beogradu. A što se tiče priprema, tu smo se spremali u centru za talente, imali smo grupe od nekih 5-6 nas učenika i bio jedan mentor. Sad imali smo različite mentore kroz 4 godine. Sad, najbolji mentor naš je bio u trećem, četvrtom razredu, Branko Grbić. Pa imam svake godine, imam tri moje komisije da neću imati, ali svake godine se javim pred takmičenje sam. Pa ne znam, samo prođe kad sedam da krenem da pišem, da radim zadatke, trema samo ne znam. Mladim takmičarima preporučujem da se pre takmičenja ne ponavljaju formule i tako te stvari, već da popričaju sa drugarima, da se druže, jer to je najbolji način da se opuste malo. Pa škola nije istorijno zahtijevala nešto mnogo vremena, takmičenja su dosta bila teža, dosta mi pomogao i vaterpolo, da se rasteretim od svega toga i da očistim glavu. Pa sa vaterpolom sam išao na turnire u Moskvu, Rotterdam, ušao na takmičenjima državnim u Srbiji. U srednju školu sam završio 5-0, bio sam Vukovac. Pa, pored svega ovoga, takođe imam i baštu i psa tamo i tako da volim i tamo vreme da provodim. Planiram da završim ETF. Pre svega me interesuje fizika i mikroelektronika. Programiranje ne baš toliko, ali mikroelektronika najviše, tako da vidjet ću da se na to fokusiram sada. Pa najbitnije je da čovjek radi sam i da ne posvećuje toliko pažnje školi i nekim nebitnim predmetima, već da se fokusira na ono što ga zanima, kao što su matematika, fizika ili programiranje ili bilo koji drugi hobi, da teži da bude najbolji u svojoj oblasti, ne da bude opšti, da bude prosečan u svim oblastima.